U relativno čestim razgovorima, gospodine Iliću, kada govorimo o Domu zdravlja, ističemo jako veliku podršku lokalne samouprave. Mnogo toga je urađeno, mnogi su projekti realizovani. Evo sada, recimo, kada smo, ako tako mogu da kažem, na isteku i ove 2018. godine, kako vi kao rukovodilac na sve to gledate i da li ste zadovoljni uopšte na koji način vaša služba, odnosno Dom zdravlja, pruža usluge stanovništvu? Pa vidite, u tom, da kažem, političkom smislu, u definisanju titulara, odnosno osnivača zdravstvenih ustanova, bez obzira što smo svi mi svesni da u državnom zdravstvu glavne odluke vezane za formiranje i za funkcionisanje zdravstvenih ustanova ima Vlada Republike Srbije i svakako Ministarstvo zdravlja, koje preuzima tu bližu ulogu u definisanju glavnih pravila funkcionisanja zdravstvenih ustanova. Primarni nivo zdravstvene zaštite kome pripadaju domovi zdravlja i apoteke ima tu sreću da u definisanju tog titularstva mi imamo lokalnu samoupravu kao osnivača doma zdravlja, što je u skladu sa najnovijim zakonskim izmenama iz 2010-2011. godine, mislim da je tako bilo. S jedne strane gledano, to je, čini mi se, povoljnija varijanta kada imate tu bližu kontrolu i bližu mogućnost da sa svojim osnivačem neke aktuelne probleme promptno, brzo rešavate i dolazite do nekih pozitivnih rezultata. Kompatibilnost ovih zdravstvenih ustanova, dakle i našeg doma zdravlja sa lokalnom samoupravom, u proteklom periodu je stvarno izrodila mnogim pozitivnim rešenjima po dom zdravlja, s više aspekata, a u okviru činjenice da i sama lokalna samouprava u okviru svog godišnjeg budžeta ima obavezu da definiše određena finansijska sredstva za rešavanje određenih infrastrukturnih, pre svega infrastrukturnih problema u samom domu zdravlja. Tako je i Pirotski dom zdravlja u proteklom periodu pozitivno, da kažem, poslovao sa lokalnom samoupravom, realizujući mnoge projekte upravo iz ove škakljive oblasti, iz oblasti infrastrukture. Tu nikad dovoljno para, a čini mi se nikad i više problema, ako mogu tako da kažem, obzirom na činjenicu da mi imamo i zastarelost naših objekata i zastarelost, odnosno iskorišćenost visokog procenta naše opreme koju koristimo. Tako da u ova finansijska sredstva koje je lokalna samouprava kroz svoje budžete u prethodnim godinama definisala, a to je red veličine negde između 7 i 10 miliona, najretko se išlo i preko 10 miliona dinara na godišnjem nivou, mi smo imali dobru situaciju da smo mogli u tom prethodnom periodu da zanovimo svu našu medicinsku opremu, da obnovimo vozni park naših terenskih službi, da u okviru investicionog održavanja naših objekata skoro sve naše ambulante dovedemo u neko pristojno stanje za pružanje zdravstvenih usluga. Najave da će lokalne samouprave izgubiti ovo svoje pravo, odnosno svoje titularstvo nad primarnom zdravstvenom zaštitom u skladu sa najavama koje su evidentne u predlogu novog zakona o zdravstvenoj zaštiti, me ne veseli, već govori upravo o činjenici da ćemo, ako se to bude desilo, opet imati centralizaciju u zdravstvenom sistemu Srbije, gde ćemo za sve odluke morati da čekamo da neko u Ministarstvu zdravlja stavi vašu ustanovu na dnevni red i donese odgovarajuće odluke. Ipak je ova relacija na lokalnom nivou mnogo poželjnija i daje mnogo bolje rezultate. Nedavno smo na primjeru, recimo, imali da je lokalna samouprava donirala vozilo službi hitne pomoći, o tome smo već govorili. Da, međutim, da. Tom prilikom ste istakli da je lokalna samouprava sa svoje strane pomogla i oko
u kadrovskom pogledu sa dva lekara, a to je ono pitanje sa kojim se služba hitne pomoći, ali ne samo ona, često suočava s tim problemom, tako da sada trenutno rade dve ekipe. S obzirom da ova služba je jako važna za negu i zdravstvenu zaštitu stanovništva, kako vi kao neposredni rukovodilac ocenjujete rad hitne službe? Da se vratim na početak vaše konstatacije, kadrovski problemi u srpskom zdravstvu su evidentni. Srpska javnost je upoznata sa odlivom našeg stručnog kadra. Još uvek imamo restriktivne mere na polju zapošljavanja i angažovanja nove radne snage. Ja se iskreno nadam da će ukidanje uredbe o zabrani zapošljavanja dati neke nove momente u smislu da ćemo na jedan lakši način moći da makar zamenimo onaj kadar koji zbog prirodnog odliva napusta svoje radno mesto. Jedna od karakterističnih službi kod koje se to itekako negativno odražava, to je upravo služba hitne medicinske pomoći kao najvulnerabilnija, a s aspekta organizacije takođe sve ove promene u kadrovskom smislu koje se dešavaju se višestruko negativno odražavaju na rad ove službe. Da pojasnim, ova služba zbog specifičnosti svog posla na terenu ima u skladu sa zakonom maksimalno skraćeno radno vreme. U skladu sa tim slede i odgovarajući boniteti koje garantuje kolektivni ugovor, to je dugačak godišnji odmor. Primenjeni kadrovski normativi koji se izračunavaju samo na osnovu broja stanovnika, ne vodeći računa o nekom minimumu, su jako nepovoljni za ovu službu. U ovoj godini smo mi u okviru ovih normativa doživjeli situaciju da je još jedan tim oduzet hitnoj službi, tako da su oni sada u skladu sa normativima trebalo bi da obavljaju svoje poslove sa 9 timova, 365 dana u godini, 24 sata dnevno i u odnosu na zahtev koji nam je dao zakonodavac, a to je Ministarstvo zdravlja, u svakom trenutku treba da budu angažovane dve medicinske ekipe. Matematički računato to je nemoguće. Da bi se ostvario taj osnovni uslov da u hitnoj službi stalno rade dve medicinske ekipe, potrebno je 12 ekipa, a ne 9. Da bi smo ovo mogli da premostimo, mi smo u prethodnom periodu u nekim situacijama angažovali sopstvena finansijska sredstva, da bi smo angažovali pre svega lekare koji su deficitarni u ovoj službi, a evo u ovoj godini smo konačno napravili i dogovor sa lokalnom samoupravom da deo sredstava koje definiše lokalna samouprava za finansiranje doma zdravlja angažujemo i za potrebe rešavanja kadrovskog problema u hitnoj službi. Tako da u ovom trenutku u hitnoj službi rade dva lekara o trošku lokalne samouprave, da tako kažem. Zašto hitna služba, da ne ponavljamo one razloge koje sam malo pre naveo, ali imam obavezu da kažem da nam je to i jedina mogućnost da u hitnoj službi na ovakav način angažujemo lekare, jer u svim ostalim službama koje svoju delatnost obavljaju preko izabranih lekara, to nije moguće uraditi, obzirom da ti lekari moraju i dodatno dobiti saglasnost filijale Republičkog fonda da mogu raditi za potrebe zdravstvenog osiguranja. U hitnoj službi to nije slučaj i meni je drago što tu nije tako, jer bismo u protivnom bili u velikom problemu da ispunimo taj osnovni zahtev da u svakom trenutku imamo dovoljan broj medicinskih ekipa koje mogu da izađu na teren, reagujući na pozive naših pacijenata, a da istovremeno imamo i dovoljan broj ekipa koje će moći da transportuju eventualno pacijente prema ustanovama višeg ranga. Onoma smo istakli da je vozni park u jako dobrom redu, stanju, ali smo govorili o tome da lokalna samouprava nastoji da i infrastrukturno pomogne zapravo da se izgradi nova zgrada na dobroj lokaciji
koja bi bila kudikamo funkcionalnija nego sada. U tom pogledu šta možemo reći? Stari je problem smeštaj hitne službe, da tako kažem. Hitna služba je jedna od retkih službi doma zdravlja koja se zadnjih decenija lomatala od nemila do nedraga. Puno lokacija ona promenila, nijedna od tih lokacija nisu bile namenski spremne za potrebe, a specifične potrebe u radu ove službe. Moje ideja i moja stremljenja su u tom pravcu bila usmerena da našeg osnivača u prethodnim godinama ubedim da je izuzetno važno da ovakva služba radi u namenskim, u jasno definisanim prostorima u skladu sa zahtevima medicinske struke. To je urodilo plodom time što je lokalna skupština ovaj naš zahtev i uvrstila u strateške projekte za naredni srednjoročni period. To je bio početak u priči za konačno rešavanje lokacijskog problema hitne službe. Evo, u ovoj godini smo otišli korak dalje, dakle, krećemo polako u realizaciju ovog problema. Dat je projektni zadatak i lokalna samouprava je pokrenula proceduru javne nabavke za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Preduslov za ovo je svakako bilo definisanje lokacijskih uslova, odnosno definisanje parcele na koje će se u budućnosti graditi nova zgrada hitne službe. Na sreću to je jedan, lep i funkcionalan prostor u jednom pirotskom naselju u Senjaku, koji nije slučajno izabran. Lokacija je izabrana upravo zbog onih infrastrukturnih preduslova koji su potrebni za lokaciju hitne službe, naime dostupnost svih saobraćajnica, dostupnost ostalih infrastrukturnih potreba, struje, vode, toplovoda i tako dalje. Tako da ja mogu samo da izrazim svoje veliko zadovoljstvo da ćemo, čini mi se, konačno u Pirotu razrešiti ovaj stari problem hitne službe, pri čemu će ona dobiti trajno svoje udomljenje, da tako kažem, odakle će stvarno moći na jedan kvalitetan način obezbediti svoje prvo normalno funkcionisanje, to funkcionisanje u skladu sa svim savremenim principima medicinske nauke, biti ne u onom hvalisavom smislu kad kažemo na usluzi građanima, nego stvarno da odgovori tim zahtevima, da u svakom trenutku može da bude dostupna građanima Pirota i da može da u skladu sa tim osnovnim zahtevima da i pozitivne rezultate u zbrinjavanju svojih pacijenata. I samo na kraju, dakle, da budemo vrlo precizni, to je lokacija preko puta sadašnje energane. Slobodan sam da kažem da je maltene idealna lokacija, ako pogledamo sadašnju, da imamo jednostavnu ulicu u Karadžić, dečiji vrtić, i sve to jedno zagušenje, ovo je sada gotovo, kada naravno bude realizovano. I samo još to da vas pitam, kakva je sada uloga vas lekara, recimo kada se radi o projektovanju zgrade? Vaše sugestije, ono što biste vi? Tako je, sama struka će biti nezaobilazna u definisanju pojedinih detalja kod izrade projektne dokumentacije, mada je tu zakonska regulativa dosta jasna što se tiče tih osnovnih građevinskih i ostalih preduslova za izradu jednog ovakvog projekta. U projektnom zadatku je upravo to tako i definisano, da dom zdravlja, odnosno zdravstvena služba, zauzima aktivno učešće u izradi ove dokumentacije. Nadam se, mi smo Piroćanci, ovako pragmatični ljudi, kad trošimo svoj novac, mi volimo da ga na najbolji mogući način potrošimo i ja se iskreno nadam da će i ovom prilikom to tako i biti urađeno. Bez velike pompe, bez mnogo nepotrebnih stvari, ali računajući se tim da će krajnji interes biti dobijanje jedne nove i funkcionalne zgrade
za jedno uobičajeno i normalno funkcionisanje hitne službe. Imam obavezu da kažem da će u narednom periodu hitna služba još više dobiti na svom značaju, obzirom da je hitna služba doma zdravlja vezano za eventualne potrebe za njenim angažovanjem sa aktiviranjem ovog istočnog kraka koridora 10, njena funkcija će biti podignuta na jedan viši nivo, odnosno od naše službe koja je jedina u ovom okrugu, će se očekivati i njena brza reakcija u eventualnim saobraćajnim nesrećama koje će se dešavati na ovom kraku koridora 10. Ingerencije naše hitne službe su od Sićevačke klisure do bugarske granice. To je izuzetno velika razdaljena i samim tim i velika obaveza da ova služba hitno i reaguje u svim ovakvim neželjenim situacijama. Sve ostalo bi bilo improvizacija, a mi moramo da se držimo visokih normi koje nam zadaje profesija i struka.